Det er udkommer, hva'? Der er kuj. Nestala je prije 5 dana. Treba će mi specijalni odred. Nema specijalnog odreda. Slušaj, ako odmah ne izađeš, zvaću policiju. Slušaj ti mene. Možda zoveš Boga oca ako hoćeš, razumeš? Prestani da me lažeš i reci mi gde su moje pare. Nalazimo se trenutno u Exil parku u Beogradu i razgovaramo večeras sa Divnom Sondermajer, predsjednicom partije Srodnici i kandidatkinjom za predsjednika Srbije na predstojećim izborima. Divna, recite nam šta možemo da očekujemo i da li imate neku poruku za građane Srbije? Dobroveče. Izvinite, da nemate novi broj stripoteke? Samo da pogledam, komšije, sekund samo. Jel ovaj mislite? Živim sa duhovima nađenih koji su me zaboravili. Zato što je 39 stepenica podeljeno na 3, 13. To je bio bend 80. kad je Maršal, Bogu hvala, izdahnuo. Radili smo probe za njih, dao sam im ključeve. U to vreme snimali smo Berliner Strasse, a pripremali grupu 7 Dillinđera. Ako ja pobedim na ovim izborima, prvo će se vratiti u praksu poštovanje Ustava i svih donetih zakona. Srbija će čvrsto biti na svom putu ka Evropskoj uniji. Policija, uhapšen si. Ko je Dillinger? Idol iz mladosti. I junak filma. Mada ja ne igram u ovom filmu. Šta ste vi po zanimanju?